upravo sada smo počeli sa radovima na skidanju. Da, možeš sad da... Ali probaj, znaš šta, mi gledamo koliko je očuvan ovaj bedem. Ako je plitko očuvan tamo, pomerit ćemo se još sa proširenjem. Ovo smo mi pretpostavili da će ovde otprilike da bude sve dublji nivo, znaš. Znači, ovo bi mogao još ovaj deo, bar vidiš ovo. Ovo da zagrebeš skroz, neka ga malo i rasturiš. Možeš slobodno ga ti zabodi koliko ide. I ovde skroz. Slobodno. Probaj ovde malo dublje. Sad znaš kako on osjeti bolje kad radi, ja samo po zvuku, a on osjeti koliko ima otpor. Jer kad se naiđe na taj zid, on je toliko monolitan da on neće moći njega da rastu, možda ga ošteti malo, ali krunica nije problem da oštetimo, ali ove bočne strane, samo da to pripazimo, znači da koliko je moguće to zaštitimo sad. Jer nama je cilj da ovim radovima danas skinemo sav taj šut kojim je to zatrpano. Tu je bio, kad je bila eksplozija, napravila se ovde jedna ogromna rupčaga, neki krater koji je bio prilično veliki, otprilike od one kućice, pa sve ovo, jedno 30-40 metara u prečnu. Gde je bio glavni magac, gde su bile te magace? Pa, pazi, oni su po velikom delu tvrđave rasporedili sve to, ali epicenter eksplozije je bio ovde gde je ovaj platan i tamo, malo severnije ovde gde je ovo igralište, taj deo tu do otprilike onog duda tamo. Odnosno platana isto, tajni. Hoćemo. Možeš dublje. Kamo sreće da je on više očuvan. Ja bih volao da i ne moramo da ga obnavljamo, ali... Aha. Ovo je sad išlo. Malo je teško da se proceni gde je konkretno u kom delu koliko je očuvan zid, ali trudimo se koliko je moguće sa ovim mašinama.